Pozdrav svima ljudi, dobrodošli kod Aki Cool Gamera, ja sam htjela da čitam pitanje i odgovori. Dobro, Miki Gamer pita, koja ti je omiljena igrica? Pa, Minecraft. Da. Onda opet Miki Gamer pita, da li ćeš snimati neki gameplay? Možda i hoću. Valjda. Onda Zorica Mandić pita, da li ćeš nešto igrati na kompu? Igraću, da. Igraću Minecraft, još ću neki skinuti igrice, tako da ne bojte se. Snimat ću ja nešto, dobro. I Branko Mandić kaže, odlično. Hvala Branko. I pogledajte njegov, on ima svoj kanal i on isto može on isto stavlja neke snimkove, pa možete i da gledate kod njega. To je moj tata i vidjet ćete kad ukucate Branko Mandić, pisat ću tu, pošto ja tu trčim, tu snimaju snimci neki strašni, svega ima. Dobro, i to bi bilo to za ovu epizodu. Hvala vam što ste gledali i pozdrav od Aki Cool Gamera. Ćao!